Narode, Manuel Ferrari, to je taj. 2005. godište. Srbija! Samir, Manuel Ferrari i Pajko. Iz Penzelova pesma ide za Manuela, mog brata šampiona, pa kaže. Na pilju Ja nam šukar sokirava Lepota mate dikine Sakir džan mandar diline Ti piljumi godina piljum Ja nam šukar I samo za Ferrari na danske table Lepota mate dikine O sakir džan mandar diline Ula Kad smo već toliko pokazili. Ajde, dajmo malo gaz da čuje narod koji ti zavidi. Može. Ajde. Pa ne znam brate šta. Dajmo malo gaz. Dajmo malo gaz da čuje narod na YouTube. Ne, koji ti narod. Gleda pevam. Nemoj pesmu sad sam ti otpevao, nemoj da zvezaš. Ajde. Ajde, plati. Da. Ovo ide na YouTube, brate. Ajde, daj mu gas! Čekaj da čujemo kako ima zvuk. Slušajte narod. Da znate, kada čujete da je to taj zvuk Ferrari Manuel. Ajde, daj gas!
Kiju. Trailke pa kim mora. Što te kajaka da? Na, na puško da. Šaulića nešto, ajmo, Emanuele, evo nešto za tvoj prijatelj. Čekaj, a šao.